Učenici završne godine smera elektrotehničar informacionih tehnologija Tehničke škole Pirot, Milan Milojković, Nemanja Mančić, Nenad Pavlović, Đorđe Manić i Veljko Milanov sa mentorom profesorom Bojanom Ćirićem učestvovali su na konferenciji studentskih projekata na Elektronskom fakultetu Niškog univerziteta. Oni su predstavili projekat Pametna vrata, sistem za kontrolu pristupa objektima. Milan Milojković kaže da je ovo značajno iskustvo. Meni je značilo zato što sam mogao da vidim prvobitno kako će naš projekat da prođe i videli smo radove drugih učenika, studenata elektronskog fakulteta koji su veoma fascinantni. Da li može da da neku dobru ideju o tome kako bi trebala se razvija tehnologija? Praktična nastava, prema rečima Nenada Pavlovića, izuzetno je važna kada je reč o smeru informacionih tehnologija. Ja sam i više nego zadovoljan praktičnim delom našeg obrazovanja. Saznali smo puno toga, puno stvari o praktičnim primjenama informacionih tehnologija i programiranja u sve. Veljko Malinov na ovom projektu radio je na web aplikaciji i kao maturant kaže da je ovaj smer ispunio njegova očekivanja. Radio sam na web aplikaciji i pošto planiram da upišem nešto u struci, znači mi mnogo jer donosi novo iskustvo. I kad sam završio osmi razred, računao sam da programiranje kao predmet mi se sviđao, išao sam na takmičenjima u osnovnoj iz informatike, pa sam upisao ovaj smer i sviđa mi se. Učešće na ovoj konferenciji je značajno za učenike jer su u prilici da vide i druga praktična softverska i hardverska rešenja. Danas u tom vremenu, kako se popularno zove Internet of Things vremenu, kada se sve više i više uređaje povezuje na internet, veoma je značajan rad na ovom nivou, znači maturanti naše škole, da se upoznaju sa tim i da mogu da uspešno odrade neki projekat vezan za povezivanje uređaja na internetu. Ovaj projekat prošle godine kao idejno rešenje osvojio je prvu nagradu na republičkom takmičenju učeničkih kompanija. Ove godine kao konkretno rešenje privukao je pažnju na konferenciji na kojoj je učestvovalo više od 160 srednjoškolaca i studenata sa više od 80 radova iz oblasti informacionih tehnologija. Imamo taj deo kontrolerski koji se nalazi lokalno, on je povezan na internetu i čeka očitavanje kartice. Mi smo sad, za sad imamo samo očitavanje tih RFID kartica. U planu nam je da stavimo i biometriju, otisak prsta i kameru za prepoznavanje lica. Za sve to smo ugradili podršku u našoj bazi, u backendu, na serveru, sve to imamo. Samo čekamo da imamo sredstva da kupimo tu dodatnu opremu i da to sve lepo sklopimo. Generalno, ta vrata su veoma zanimljiva iz te perspektive gledano zato što kontrola i nadzor i sve ide preko interneta. Znači, razlikuju se od dosadašnjeg sistema gde, recimo, sve se radi lokalno, pristup odobren, nije odobren i to. E, ovde možemo da, kad korisnik pokuša da pristupi, tačno na svim uređajima, koji imaju pristup internetu, vidi se da li je na tom ulazu, na tim vratima, da li je odobren pristup, nije, kome je odobren i kako. Nastava ove škole nedavno je predstavljena i na drugoj IT konferenciji Doba digitalne transformacije koja je održana u Pirotu.